jer sad da su svi oko njih radi, dolaze, zovu. Teše ih, da, i angažovali, mislim. Vidio sam ove tri devojčice, one su iz razreda, iskoli su gotovo. Teško je biti pametan, što je sada na papirija, budemo da imamo da isto tako. Jer je taj nesretnik, mislim, to je sad priča da se gotovo. Jesi se smirio malo, a? Hm? Kako je? Kako može izgledati? Da. Pa da se moliš Bogu za postradalo. Ako ih ima. To vi učite medicinu, jer se ovo tada i sve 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 sve